Takođe je na dnevnom redu i donošenje jednog vrlo značajnog plana, to je lokalni plan upravljanja otpadom u narednih 10 godina, znači od 2021. do 2031. godine. Zašto je ovo važno? Pa zato što je upravljanje otpadom problem zaštite životne sredine o kojoj toliko pričamo i zahteva prioritetno rešavanje. Radi se o jednom vrlo detaljnom planu na 160, skoro 200 strana. Pogledajte recimo koji je to materijal. Odlično je urađen i veoma je bitno da imamo jedan integrisani sistem upravljanja otpadom, počevo od stvaranja otpada, odlaganja, separacije, do reciklaže, do ponovne upotrebe tog otpada nakon reciklaže. Tu je naravno posao i uklanjanja onih smetlišta koja su nekontrolisana, njihovih zatvaranja. Tako da to nam je vrlo važan, bitan strateški dokument, a tiče se naravno zaštite životne sredine, a to jeste jedan od pravaca razvoja u planu razvoja grada Pirota. Na dnevnom redu će se naći i davanje saglasnosti na izveštaje o radu sa finansijskim izveštajima javnih preduzeća, zatim donošenje odluka o sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora javnih preduzeća za javno preduzeće Vodovod i kanalizacija, Komunalac i regionalnu deponiju Pirot. Zatim je tu i donošenje odluka o mesnim zajednicama na teritoriji grada Pirota. Na jesen nam slede izbori za mesne zajednice na teritoriji grada, tako da je ova odluka uvod praktično u proces sprovođenja izbora za članove Saveta mesnih zajednica. Donošenje odluka o izmeni i dopuni odluka o uslovima i načinu snabdevanja toplotnom energijom. Tu su tačke dnevnog reda koje se tiču administrativnih taksi, promena nekih cenovnika, usluga, davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, neke izmene programa poslovanja naših javnih preduzeća, tako da ima puno od svega, što bi se reklo, je tako pomalo, ali vrlo će biti obiman je dnevni red sednice, ali nadam se da će sve proteći u redu. I mi smo i ovu sednicu zakazali u sali Doma kulture. Jeste trenutno epidemiološka situacija povoljna što se tiče virusa COVID-19, međutim, i dalje smo oprezni, bit će ovde puno izvestilaca, puno gostiju na sednici, tako da iz razloga da bismo bili oprezni, da bismo vodili računa, sednicu smo i ovaj put zakazali u sali Doma kulture.